hrabrost da u izolaciji ovog puta, ništa lično, čak su te dve osobe dobile, mislim jedno od njih ili tri osobe su dobile najveći budžet, ali ove nedelje u izolaciju idu Sloba i Kija. Pa već smo bili jednoma, dobro. Dobro, el možemo sada da čujemo konkretno razloge zbog čega Slobodan i zbog čega Kija. Evo sad ću reći iskreno razloge. Kija je dobila najveći budžet s moje strane, kao i Slobodan. Slobodan mi je najdraži od svih muškaraca u kući. Čisto zbog ništa lično. Mislim da će biti zanimljivih klipova od četvrtka. Toga da vidimo, baš me zanima teme koje će imati za razgovore. Da li će Luna odlaziti kod njih? Da li će biti malo sami da porazgovaraju o spoljnom svetu, o razvodu kada budu izašli? Tako da je meni jako zanimljivo kao gledocu, a nadam se gledocima da ponovo oni dvoje budu zajedno u izolaciji. Ništa lično ni prema kome. Ajmo čujemo vas.